Mislim da svaki čovek u životu mora da nauči da bude odgovoran. Iako je možda sad to preambiciozno da u ovim godinama govorim o tome šta je najvažnije da se u životu nauči, lično mislim da je izuzetno značajno da svi radimo na izgradnji lične odgovornosti i na insistiranju na odgovornosti našeg okruženja.